Muzička škola u Nišu još jednom briljirala. Na međunarodnom takmičenju mladih violinista u Skoplju osvojila ukupno 6 prvih nagrada. Od toga 2 specijalne koje su stigle u ruke mladih violinista Alekseja Ćimovića i Lazara Mutavdžića, učenika srednje muzičke škole u klasi profesorke Milene Stevanović. Oni su na takmičenju, koje je ove godine održano online, osvojili maksimalnih 100 poena. Gospođa Stevanović, je li muzička škola u Nišu ostavila neku nagradu za druge učesnike na festivalu? Pa ja ne želim sada da zvuči pretenciozno, ali zaista smo na ovom festivalu sa kog nosimo nagrade osvojili 200, što bi mi tako žargonski rekli. Dakle, imamo dva pobednika, a imamo i apsolutno pobednika festivala. Tako da ostavili smo i za druge. Mislim da je sada period negde, pošto je sve online, da za svako dete ima mesta, ali mislim da je muzička škola od uvek i bila posebna po tome što je zaista uvek bila rasadnik velikih talenata i iz nje su mnogi otišli kao jako dobri umetnici, tako da, eto, ostavili smo za svakog pomalo, ali moram da kažem da smo ipak uradili onako jedan dobar posao i da smo pokazali gde jesmo i da smo na pravom putu negde. Ja sam to više puta rekla ovih dana. Naši đaci su i sad u ovoj teškoj situaciji, u ovom teškom trenutku kad je sve ovako malo čudno i prosto malo neprirodno, pokazali da zaista vole to što rade i da su nama, profesorima i samoj školi i samom gradu još jednom pokazali da ipak smo na pravom putu. To je negde moj onako prvenstveno pravi zaključak. Kako funkcionišete u ovoj situaciji kako biste održali nekakav tempo? Moram da vam priznam da sam se ja već nekako negde navikla na ovaj sistem rada. S tim što jedino što meni lično, verujem i đacima, fali jeste taj lični kontakt koji su oni negde navikli da imaju sa mnom, pre svega kao profesorom. Ali negde smo se privikli svi, radimo preko Skype-a, kamera, ja njima sviram, oni sviraju, tako da moram da vam priznam, ja sam se jutro smela, mislim da negde čak i više sada radimo nego što smo radili kad smo išli normalno u školu, prosto je želja veća i njihova, jer im fali, upravo imaju taj nedostatak kontakta, tako da se ja zaista trudim da što lakše prebrodimo celu ovu situaciju ovakvu kakva jeste. Navikli su se i oni i mi i mislim da je ovo sad biće do daljnjeg tako, tako da smo prosto svi morali da se naviknemo na ovu situaciju. Sretnete li se povremeno osim ovih kontakata online? Pa nismo. Od kad smo prestali da radimo u školi svi, od kad smo prešli na online, ne. Ja se trudim stvarno svakog dana da se viđam sa njima preko kamere, a mislim da je najbitnije sad u ovom trenutku da se svi sačuvaju od ovog svega i da negde nekako dočekamo zdravi ono što će, nadam se, doći sledeće godine i da će ova godina onako što pre proći, negde da odu u zaborav što pre. Tako da, eto, susretnem se sa Aleksom ili sa par đaka, ali mislim da je ovo sada trenutak da svako sedi kod svoje kuće. Nas dve smo spomenule tih 6 nagrada, međutim, muzička škola u Nišu je, kao što i sami rekoste, pravi rasadnik za mlade talente i nagrade, naravno, bilo ih je bezbroj u proteklom periodu. Jeste, zaista. Znači, na svim odsecima sa svih instrumenata muzička škola svake godine donosi veliki broj nagrada. Što se tiče konkretno ovog takmičenja u Skoplju, sada je ove godine razlika bila u tome što smo imali finale finala, dakle u prošlu subotu su svi finalisti, odnosno svi prvonagrađeni koji su imali preko 97 poena nastupili ponovo i bila su dva žirija, deca koje su mogla da dođu u Skoplje svirala su uživo, deca koje nisu mogla da dođu poslala su snimke, tako da smo mi, to ne mi, nego Aleksa je pobedio u finalu finala, dobio je novčanu nagradu i koncert u Makedoniji, naravno kad se ovo prođe. Tako da sam ja, eto, još više ponosna, jer je u celom tom, znači, stanju, u celoj situaciji, opet smo negde zaista pokazali da smo jedna od najboljih škola u Srbiji, moram tako da kažem, zaista.
Ali verujem, bez obzira na sve to, da vam nedostaju vaši đaci i onaj način rada na koji ste navikli. Da. Jako, verujem i ja njima, oni meni da svakako. Volela bih da, kad bi mogli da se vratimo tamo u neki januar, februar ove godine, jer to je zaista nešto što ništa ne može da zameni, taj naš lični odnos, lični kontakt, razgovori, sviranje, prosto i sviranje sa klavirom i ta neka razmena energije koju mi imamo kad smo onako u normalnom stanju i normalnoj situaciji. Uvek kažem, decembar je negde trenutak kad svodimo račune ove godine i mogu da vam kažem da sam jako tužna što je cijela ova godina ovako prošla i ovakva prosto bila, ali sam negde iz ovog izvukla da čovjek mora valjda da se navikne na sve što se dešava u životu i trudila sam se da niko od mojih đaka ne oseti ni jedne sekunde da se bilo šta ružno napolju dešava. Mislim da smo mi u svom svetu, imamo tu privilegiju da budemo u svom svetu, u svetu muzike i da kroz to recimo negde crpimo svu energiju koja nam je potrebna da ostanemo normalni i zdravi u celoj ovoj situaciji. A tu je i ovaj mali Aleksa i njemu slični koji popravljaju sve što je ružno u ovom svetu, je li tako? Tako je. Pored Aleksa ja zaista moram da pomenem i Lazara Mutavčića, isto mog đaka koji je takođe dobio 100 poena u svojoj kategoriji, i mnogu drugu decu, prosto puno je nagrada bilo i jako je cela situacija bila ovakva, a njima, pa njima samo mogu da kažem hvala do neba, oni su eto, negde zvezde vodilje, meni lično svakog dana mi pokazuju da sam zaista na pravom putu i da dobro radim to što radim, to je meni najveća satisfakcija i najveće zadovoljstvo. Nadam se da će ih biti još i da ćemo u narednom periodu moći još više i još bolje da radimo, ali kažem, neka prođe sve ovo, da budemo zdravi. Ja sam stalno pričam i njima, mislim da je ovde trenutak sada da pre svega ostanemo zdravi u glavi, da nađe svaku svoju neku inspiraciju, da što bolje i što kvalitetnije provedemo ovo vreme koje prosto tako mora da prolazi, da budemo u kući. I opet kažem, naša sreća najveća je što imamo svoje instrumente, svoju muziku i da nekako kroz muziku apsolutno prebrodimo sve nedaće koje su nas našle. Aleksa, jesi očekivala da ćeš dobiti nagradu? Pa, ne bih baš lažem, kako treba kažem, ali nisam očekivao jednostavno. Eto, samo je to tako došlo i javili su mi preko noći. Ali si vežbao puno i spremao se sigurno, je li tako? Tako, naravno. Koliko treba dečak tvog uzrasta da vežba i da se trudi da bi postigao najbolje rezultate? Pa koliko on želi, koliko njega srce tera. Jednostavno ne postoji to neko određeno vreme koliko treba da se vežba. Neko može da vežba 5 sati, neko može da vežba sat vremena. Tebi to nije napor, imajući u vidu da deca tvog uzrasta idu pa se igraju, pa? Nije napor, meni je to zadovoljstvo. Koliko Aleksa utiče i sve to što su u tvom okruženju, sve sami muzičari? Pa znači puno. Tu mi pomažu i roditelji, i brati, i tetka, i svi. I kad si ti prvi put uzeo violinu u ruke i prosvirao? Pa sa 8 godina sam ja počela sviram, pa 4 godine. I jednostavno, od malena sam htjela da sviram taj instrument. Jednostavno me prevukla ta toplina i tona violine. Zašto voliš baš violinu? Zato što je jednostavno me sam se odmah jednostavno sam se odmah povezao s tim instrumentom, zato što mi tetka sviraju i sestra i svi. A ja sam sigurna da si ti u toj tvojoj maloj glavici već zamislio šta ćeš u životu sa violinom da uradiš. Nagrade su nagrade, ali čovek poželi da nešto bude i da mu se neki san ostvari. Sanjaš li ti? Pa sanjam da jednog dana budem veliki violinista. I da svi jednostavno uživaju u slušanju mojih snimaka i mojih izvođenja. Gde bi voleo da sviraš, da nastupiš? Pa u velikim salama kao što su Kolarac, Carnegie Hall, opet sala Bulgarija i tako dalje. Thank you.
Aleksa sanja da jednoga dana postane poznati violinista. Šta vi mislite, hoće li? Ja mislim da hoće. Sudeći po onome što je sada, sa svojih 12 godina, uključujući i ljubav prema violini, on je jednostavno osuđen na uspeh. Snimak sa njegovom muzikom već je otputovao u Moskvu, gde će se Aleksa okušati na još jednom festivalu. Mi čekamo s nestrpljenjem rezultate, jer Aleksa je naše dete, Niško, koje nam ime pronosi širom sveta. Pa smo eto ponosni, pravimo se važni što ga imamo. Jednako kao i njegova profesorka Milena Stevanović, koja ne krije zadovoljstvo zbog svih uspeha svoje škole i svojih đaka na mnogim dosadašnjim takmičenjima. Slušajući njih dvoje kako govore o muzici, meni se na trenutak učinilo da nema te korone i da je svet zaista divan.